Pozdrav Švajcari, dobrodošli u novi klip na našem kanalu. Nova hala, hvala vam što ste ispretali serijal o izgradnji naše hale. Pošto je nova hala, novi i uređaji za zavarivanje. Mnogo ljudi je pisalo komentare na YouTube platformi i na Instagram profilu kanala Kriger AC. Lako je Krigeru da zavari kad on radi sa premium uređajima. Zato je Kriger odlučio da u narednim klipovima radimo sa uređajem koji nije premium brand. Što bi rekla gospoda koji uvoze firma Velgas iz Renjanina, koji su generalni uvoznici Jessic aparata, pametna kupovina. Vidjet ćemo u današnjem klipu, ovo je uređaj Jessic od 200 ampera, da li može industrijski zavar da napravi ovaj uređaj. Zato vežite se, polećemo. Ljudi, Jessicovo 200 ampera, lagan, po mojoj procjeni možda 4 kg, nema više. Kabel napojni, silikonski, lako savitljiv, daje mu neki fin luk, vidite, lako se savija, monofazni uređaj. Sad ćemo ga uključiti ovde. Evo ljudi, videli ste, uključili smo aparat, ima monofaznu utičnicu i sada ćemo upaliti uređaj. Čujete kako se čuje? Znači, ventilatori rade. Invertorska je mašina, da nagovestim. Znači, sad ćemo malo proći kroz ovaj panel da vidimo šta nam Jessic za ovaj novac, ja ne znam, ja sam pričao sa ljudima iz Velgasa, ovaj uređaj košta oko 190 eura. Svaki novac je velika vrednost, ali probat ćemo da sa ovim uređajem od 190 eura današnji klip zavarimo jedan industrijski zavar u postupku 111 ili elektrolučno. Ali se vraćamo na panel Jessica da vidimo šta je. Pogledajte, panel Jessica je RGB, vidite, u bojama je. I sada pogledajte kako je Jessic ovde napravio ovaj panel da ko niko ne zna ništa oko zavarivanja može da stavi i da zavaruje. Zašto? Evo ovde, vidite, on na prvom ovom dugmetu gde piše welding mod, sada je prebačen na SIN ili Synergic. Ima opciju elektrolučno za razne debljine zavarivanja elektroda i TIG opciju u lift arku. Nadam se da može Đole da snimi to sve. Znači, ja ga vraćam na Synergic. Iznad Synergica ovde imaju debljine elektroda Fi 2 mm, Fi 2,5 mm, Fi 3,2 mm, Fi 4 mm i Fi 5 mm elektroda. Šta znači to? Ako neko nema iskustva u zavarivanju, podesi na elektrodu koja je debljina elektrode sa kojom zavaruje i on mu da opseg struje, znači zavarivanja. Od, na primer, evo ovde na panelu je sada podešeno, pogledajte ovaj trougao iznad Fi 2,5 elektrode, jer sa njom ćemo danas raditi korenski zavar na epruveti. I on mi je dao opseg, pogledajte, 50 ampera je najmanja struja za Fi 2,5 elektrodu, pričamo o elektrodi 60-13 ili rutilnoj. A najveća amperaža za ovu elektrodu je 100 ampera. Preko 100 ampera po tehnologiji nije dobro zavarivati sa prečnikom elektrode Fi 2,5. Ja ću sada ovde malo pomeriti za 3,2 da me razumete da pričam, o čemu sam pričao malo pre. Znači, za 3,25 elektrodu najmanja struja je 70 ampera, a najveća struja je 150 ampera. Pa idemo dalje. Smanjimo na 70, na ovo srednje dugme pritisnemo za 4 mm. Najmanja struja za debljinu elektrode 4 mm je 140 ampera, a najveća 180. I na kraju, poslednja debljina elektrode koje nam Jessic preporučuje da sa ovim uređajem možemo da uradimo je 5 mm elektroda, najmanja struja 160 ampera, najveća struja
1200 ampera. Zašto je ovake podeste Jessic napravio, po mom nekom skromnom mišljenju? Da ne bi došlo do nalepljivanja. Znači, onaj ko nema iskustva u zavarivanju, da shvati sa kojim prečnikom elektrode radi, da od koje amperaže kreće minimalne do koje maksimalne za taj prečnik elektrode da bi bio zaver što kvalitetniji. Ovo je napravljena ova tablica da bi što kvalitetniji zavar bio, ne vizualni izgled. Vizualni izgled morate sami da se potrudite. Ali što se tiče tehnološko ispravnosti zavarenog spoja, znači Jessic nam je tu uprostio. Ono što je bitno da vam kažem, Jessic ima dve, kako bih rekao, dve klauzule uređaja za zavarivanje. Ovaj Jessic od 200 ampera je Jessic koji nije pro varijanta ili pro verzija. Ovo je neka kao normalna njegova verzija. Jessic ima i običnu normalnu verziju kao što je ovaj i pro uređaj. Ljudi, vidjeli ste malo pre, predstavili smo u kratkim crtama onaj običan, klasičan Jessic od 200 ampera, a ovo je isto 200 amperski, ali pro varijanta. Evo vidite i ovdje u ćošku piše Pro, isto je monofazni uređaj, isto digitalni displej, samo što nije RGB i ima ova dva točkića. Jedan je za amperažu, a drugi je za fino podešavanje, znači uređaja za zavarivanje. I on isto naravno ima tik postupak u lift arku, znači na DC struji. Ali u današnjem klipu zavarujemo sa klasičnim Jessicom od 200 ampera. Rekao sam, napojni kabel mu je dobar, silikonski, a kablovi za zavarivanje ili držač elektrode i masa kabel su 16 kvadrata, solidno izgledaju za taj novac. Rekao sam na početku klipa koliko košta ovaj uređaj. A sada ćemo vidjeti da li ovaj Jessic Classic uređaj od 200 ampera može da napravi industrijski zavar u elektrodama 60-13 i 70-18. Ljudi, ovdje imam 20-icu lim koja je urađen, na testeri sam ocekao, pogledajte fazu i sad ćemo malo sa brusilicom i sa abrazivnim sredstvom doterati malo, zakeptati. Radimo sa ovim uređajem Jessic ili Jessic, kako ga već krste, najbitno u dve vrste elektrode, 60-13 i 70-18. Radimo industrijski zavar u poziciji PF ili vertikala sa luftom, znači dva sučeona lima. Sad ću uzeti ja abrazivna sredstva i srediti malo ove epruvete. Evo ljudi, očistili smo fazu sa clean strip diskom, vidjeli ste i pogledajte kako to treba da izgleda. U današnjem klipu sa ovim Jessic uređajem, inverterskim od 200 ampera, koji napominjem nije pro, znači radit ćemo sa dve vrste elektrode, rekao sam u početku klipa, 60-13 ili rutilna i 70-18 ili bazična. Razne debljine elektroda, a vidjet ćete to tokom klipa šta ćemo raditi. Sada ostavljam luft i heftam epruvete. Kako ostavljam luft? Znači, evo ja ovdje imam pomoćna dva L profila. Ovako, jedan stavim ovako ovdje, jedan ću staviti ovako ovdje. Ostavljam luft za debljinu elektrode Fi 2,5 mm. Napominjem sa šljakom. Znači, luft ostavljam sa šljakom. Nekom je lakše, možda je i vama da vidite sada, ja ću da okrenem epruvete, ovako, i stavit ćemo
elektrodu Fi 2,5 mm kao zazor ili luft. Evo ga. I ovdje još da doteramo malo. Evo ga. To je taj luft. Šta vam je bitno? U svakom momentu je bitno da elektroda da ide kroz fazu. Razumete? Znači, to je neki luft 2,5 mm. Sada uzet ću, upalit ću uređaj, stavit ću držač elektrode, da se podsjetimo, pričao sam u ranijim klipovima, ide na -0,5 za elektrodu 60-13. Znači, sada palimo uređaj i stavljamo držač elektrode i masu. Heftamo epruvetu i stavljamo je u položaj za zavarivanje vertikala ili PF položaj. Pošto je sada na sinergijskom modu i vidite ovaj trougao ovdje je iznad elektrode Fi 2 mm. Mi radimo s elektrodom Fi 2,5. Znači ovo srednje dugme ću da pritisnem i dolazi na Fi 2,5 mm. Znači najmanja struja preporučena tehnološki je 50 ampera za ovu elektrodu, najviše 100. Mi ćemo je staviti na nekih 80 ampera sa kojim ćemo zakrtati ova dva L profila za epruvetu. Švajceri, evo napravili smo fazu, povario sam L profile kao ojačanje i sada je stavljamo u ovu poziciju za zavarivanje. Ja ću pomeriti malo ove elektrode ovdje, ovako, da nam ne smeta, gdje ćemo zavarivati. Stavit ću ovdje za zavarivanje, uzet ću stegu, staviti u sto, evo, da privučemo ovako, evo, i da stegnem se stegom epruvetu u poziciju. Ljudi, evo, stavili smo epruvetu u PF poziciju i pošto radimo korenski zavar sa Bellerom Fox ili 6013 rutilnom elektrodom, radimo tačkasto. Znači, formiramo luk i idemo levo-desno u polumesecu i penjemo se ka gore. Svako stajanje, brušenje pre nastavka sljedeće elektrode. Znači, ja ću krenuti sa ovog zdravog U profila, dok formiram malo luk levo-desno i kad dođem, da počinjem da spajam epruvetu, znači idem cik-cak, ali vidjet ćete to kroz filter šta ću sve raditi. Znači, amperaža će biti 80 ampera, elektroda Fi 2,5 mm, 60-13 tehnološke oznake. Ljudi, evo, uradili smo korenski zavar sa jednom elektrodom. Zašto da vam kažem? Nije bio filter, ali nastavak ćemo raditi sa filterom. Čisto sam hteo i ja prvi put se susrećem sa ovim uređajem da vidim da li ovaj uređaj ima toliko stabilan luk da može da radi industrijski zavar ili korenski zavar. Sad ću obiti ovu šljaku. Ono što sam ja mogu da primetim dok sam zavarivao, totalno korektan luk ima. Znači, ali sad kad dobijemo šljaku, pogledat ćemo da vidimo sa druge strane isto koren kako je ispao. Znači, nismo htjeli da snimamo zavarivanje dok ja ne vidim da li je taj uređaj stvarno može da izvuče taj korenski zavar u industrijskom zavarivanju. Ja obijem šljaku sa ove strane. Evo, pogledajte, sa ove strane totalno korektno izgleda. Sad ću ja da ustanem i da pogledamo sa druge strane da obijem šljaku, da vidimo da li sam dobro ugoreo. Znači, evo, šljaka je samo otpala, pogledajte. Pogledajte kakav je korenski zavar. Do sada ovaj uređaj ispunjava iščekivanja, a košta, rekao sam, negde oko 190-200 eura. Vidjet ćemo do kraja kako će se ponašati i na različitim debljina
elektroda. Da napomenem, epruvetu, pošto je 20 mm, neću zavarivati, jer to bi bio onda dugačak, strahovito klip, ali ću pokazati iz nekoliko laga kako to treba da izgleda industrijski zavar u PF-u u elektrodama 6013 i 7018. Šta sada treba da radim? Sada pogledajte, da bi nastavili sledećem elektrodom, vi morate da uzmete kamen za bušenje debljine 2,5 mm, uzet ću ja Škorpion Extreme sada, da bi nastavili sa zavarivanjem, znači korenskog zavara. Znači prvo moramo da uzmemo, rekao sam malo pre, Škorpion Extreme debljine 2,5 mm, Fi 125. Stavit ću na brusilicu kamen i moramo da zabrusimo nastavak. Sada kroz klip šta ću uraditi? Znači moramo da zabrusimo nastavak da bi imali korenski zavar sa one tamo unutrašnje strane, jer zamišljamo da ne možemo da prođemo, da popravimo sa one strane, imali korenski zavar gde se ne vide nastavci. Videli ste kako sam zabrusio. Znači, sada uzimam drugu elektrodu, ista amperaža, ista debljina elektrode, isto sve. I krećem, znači, od ovog dela ovde gde sam zabrusio, bez prekida, kad dođem do ovog tankog dela gde sam zabrusio na nož, odradim cik-cak i dižem elektrodu. I tako nastavljam dalje dokle god ima elektrode do vrha. Evo ljudi, videli ste sa drugom elektrodom kako smo išli, pre toga smo zabrusili i sada dobijemo šljaku da pogledamo korenski zavar. Pogledajte nastavak ljudi. Evo je prva elektroda da je nastavljena, pogledajte ovo sada. Znači svako stajanje, potrošena elektroda, brusite na nož i nastavljate dalje da zavarujete. Ja ću uraditi još sa jednom elektrodom, jer nema potrebe da idem gore skroz do vrha. Znači, uradit ću sa još jednom elektrodom Fi 2,5, a onda posle toga prelazimo na elektrodu 7018. Evo ljudi, uradili smo 3 elektrode, znači nećemo ići dalje gore više, ali nema potrebe, jer debela je epruveta, znači klip bi trajao 1,5 sata vremena.
Znači, nema potrebe, bitno je bilo da vidite kako treba pravilno da se vari, znači, industrijski zavar u PF poziciji. Sada ću obiti šljaku i nemojte uopšte da vas brine što sa ove strane, pogledajte kako ima ovde nadvišenje malo gde smo kretali. Znači, neravnina. Ova se strana totalno brusi na belo za sledeću lagu zavarivanja. Mnogo vam je bitno kako se ponaša i kako izgleda ova epruveta sa one unutrašnje strane korenskog zavara. Ja ću sada obiti šljaku, ako već obijena, sama je pala. I pogledajte sami kako izgleda korenski zavar. Evo, uzet ću ja, skinut ću stegu da bi što bolje vidjeli i vi i ja. Evo, pogledajte, iz ove pozicije. Odavde smo krenuli. Evo prvo stajanje, evo drugo stajanje. Znači 3 elektrode. Prva, druga, treća. Pogledajte kako je korenski zavar urađen kao da nismo stajali na 80 ampera. I kod korenskog zavara, znači ova unutrašnja strana vam je mnogo bitnija nego ova prema vama koju vi zavarujete. Jer ja ću sada uzeti i prebrusiti nju na belo, a vidjet ćete kako to izgleda da je pripremim za elektrodu 7018. Evo, pogledajte, ljudi. Znači, ovo što bi mi zavarivači rekli, ovako izgleda brušenje na belo. Znači, izvadite sve od šljake što su ostale ili talina, znači, opcije, znači, i da vam bude ovako beo zavar. Sada uzimam elektrodu 2,5 7018. Iz prethodnih klipova pričali smo da elektroda 7018 ili bazična elektroda treba da se suši u pećima zvanim tobolec ili šušačima elektroda. Ja imam ovde neki tobolec ispred, gde sam sat vremena pre nego što ćemo početi da snimamo klip, stavio nekolicinu elektroda, 2,5 i 3,25, znači da osušim. One su sada mlake, mogu rukom da ih uzem, nije nikakav problem. Znači, beler je u pitanju kao i uvek, tu ne menjamo ništa, jer kvalitetne stvari ne menjamo uopšte. Šta se dešava sada? Pošto isto 2,5 elektroda, ne menjam na uređaj za zavarivanje ništa, znači samo ću malo pojačati amperažu na nekih 90 ampera. Znači 10 ampera ću pojačati, 86, 7, 8, 9, evo ga, na 90 ampera, pošto je elektroda isto 2,5, ne ulazim u sinergijski mod za menjanje prečnika elektrode. Znači 2,5 elektroda, maska na glavu i možemo da krenemo da zavarujemo u cik-caku. Ali, sad će neko reći, Kriger se zeznuo. Nije se zeznuo. Pošto prelazimo na elektrodu 7018, moramo da promenimo polove. Držač elektrode ide na plus pol. Evo, švajseri, krećemo sa ovog U profila, tačnije L profila, koji smo postavili kao dicanter. I evo vidite. Idemo cik-cak. Zadržite u ćošku, znači levo zadržite, desno zadržite. Levo zadržite, desno zadržite i polako se penjite. Podsjetit ću, amperaža 90 ampera. Pogledajte kako dobar luk ima uređaj.
Ljudi, evo, uradili smo na tačnije 89 ampera, znači Fi 2,5, 70-18 elektroda. Vidjeli ste kako sam zavarivao, išao sam cik-cak opcijom i zadržavao u ćoškovima faze. Sad ćemo obiti i kamerom da možemo da pogledamo zajedno kako izgleda taj zavor. Kod bazične elektrode ja bi polako već, pored kamena za brušenje, uključio ili roto četku ili čeličnu četku. Zato što sastav talina ili šljake bazične elektrode ima veliki procenat zemlje. Znači, prvo ćemo očistiti sa ovim škorpionom ekstremom Fi 2,5 mm ili tačnije debljine 2,5 mm, pa ćemo uzeti čeličnu četku ili roto četku, očistiti, pa ćete pogledati zajedno kako to izgleda. Evo, pogledajte, drugi prolaz ili prvi prolaz 70-18 elektrodom, očistili smo, očetkali smo. Pošto smo uradili dva prolaza, znači koren sa 60-13 i jedan prolaz sa 70-18 Fi 2,5, a zbog debljine epruveta, da bi to mnogo brže išlo, prelazimo na veću debljinu elektrode 70-18. Prva veća debljina je Fi 3,25. Prvo idemo na uređaj da podesimo uređaj za debljinu elektrode 3,25. Vidite, sada je ovde na Fi 2,5. Ovo srednje dugme pricnem i ona je na Fi 3,2. Ja ću staviti na nekih 110 ampera i radit ćemo taj drugi prolaz bazičnom elektrodom ili 70-18. Evo, švajcari, krećemo kao i sve ostale do sada što smo kretali, prva dva prolaza. 3,25, 70-18 elektroda. Ista opcija zavarivanja kao i elektroda Fi 2,5 mm. Samo što je veći unos dodatnog materijala, pošto je elektroda 3,25. Zavarivanje cik-cak. Evo ljudi, pogledajte, namjerno ostavljam da kasnije kad budemo uradili završni zavar, vidite sve koliko smo prolaza i laga prošli prilikom ovog zavarivanja. Evo, već se nadzire prvi koren sa 60-13, drugi sa Fi 2,5 mm 70-18 i treća 3,25 70-18. Sada ću obiti šljaku i evo pogledajte kako izgleda. Ne morate, ako vam je ravan zavar kao i meni sada ovde, ne morate uzimati kamen za brušenje ili za rezanje ovaj Fi 2,5 mm, tačnije debljine 2,5 mm, da bi poravnjali. Njega koristite samo ako imate neravnine tokom ovog zavara, pošto je meni relativno ravan, samo dovoljno je roto četka ili čelična četka. Sada ću na istoj amperaži, ista debljina elektrode, znači radim još jedan prolaz do gore. Isto krećemo dole. I pogledajte šta ja radim. Mi faktički sada punimo ovu epruvetu. Evo, uradili smo drugi prolaz sa 70-18 elektrodom, znači Fi 3,25. Obijam šljaku, pošto mi je ravnomerno, vidite, sad ću da prečetkam i vidite. Pošto još to hvali, jer vidite da smo u minusu skoro 3 mm, ja bi da povećam debljinu elektrode. Zato uzimam Fi 5 mm.
elektrodu, Bellerovu, naravno 70-18. Pogledajte. I idem na uređaj da namestimo za debljinu elektrode Fi 5 mm. Evo, pošto nam je na 3,2 ovde, vidite, sad ću ja pomeriti na 5 mm. Najmanji opseg amperaže 160 ampera. Ajde, stavit ćemo, nek bude na 160 ampera, da radimo, pošto je u vertikalnom, ne bi da stavljamo veliku struju. Evo ljudi, ispunili smo, ostavili smo, vidite, uvek prostora za svaki vlagu koje smo išli, kako smo išli i uspeli smo da uradimo ovih nekih 2 cm sa peticom elektrodu. Moje lično mišljenje, ovaj uređaj nije za elektrodu Fi 5 mm, pogotovo bazično. Dosta se mučio, videli ste ih kroz kadrova filtera, da je čas se gasio, čas je palio, dosta se mučio za peticu elektrodu. Ali Fi 2,5 mm, 3,25, totalno se korektno pokazao. Znači, korektno može da zavaruje. Ja ću sada obiti šljaku, da pogledam ovaj završni zavar, ovih 2 cm, što smo radili, kako to treba da izgleda. Evo, obio sam šljaku, pa ćemo malo uzeti čeličnu četku da očetkamo, da pogledamo svi zajedno šta smo uradili ovde. Evo, pogledajte ljudi. Znači, korenski zavar, prva popuna, 2,5 elektroda, znači, druga popuna, 3,25 elektroda, treća popuna, znači, Fi 5 mm, mučili smo se i završna sa Fi 5 mm na amperaži 160. Dosta se mučila mašina, znači, gasio mi se luk, ali što se tiče luka, od 2,5 mm i 3,25 nismo imali nikakav problem. Znači, ovo je, ponavljam, klasična varijanta Jessica od 200 ampera. U nekim od narednih klipove ćemo raditi sa Pro uređajima i nadam se da nećemo imati nikakvih problema što u MIG Magu, što u Tigu, što u elektrolučnom zavarivanju. Evo ljudi, videli ste, uspeli smo polovično da uradimo epruvetu u PF poziciji 20 mm debelu, u V šavu. Videli ste kako je uradio koren, evo koren kako je urađena popuna, jedna, druga, treća i završni zavar. Što se tiče mog mišljenja za ovaj Classic Jessic od 200 ampera, za 2,5 elektrodu, što 60-13, što 70-18 i 3,25 elektrodu, 60-13, 70-18, totalno korektan. Za ove deblje elektrode treba dosta jača mašina. A to ćemo u nekim narednim klipovima, kao što sam i rekao, probati ovu Pro verziju. Ovo je jedini uređaj koji je došao kod nas ovde da nije Pro varijanta. I baš sam hteo industrijski zavar da probam da uradim s njim. Znači, to je to. Videli ste kako sam radio, kojim redosledom sam radio, znači, epruvetu, korenski zavar, popunu, završni zavar. Tako bi trebali svi da radite koji se bavite industrijskim zavarivanjem u postupku 111 elektrode 60-13, 70-18. I to bi bilo to što se tiče ovog prvog klipa iz naše nove radionice i sa novim uređajima za zavarivanje. Do sledećeg petka i sledećeg viđenja. Pozdrav od Krigera.